te čuj. O Magbet, odlučno, krvav, neustrašiv budi. Moć ljudsku prezri. Tebi ne naudi niko kog žena rodi. Pa živi onda, Magdafe! Šta imam da te se bojim? Posle svih godina koje se znam, ja nikada nisam uspela da saznam šta je zapravo ono što jeste Dragoš. Tumačila sam kroz predstavu, tumačila kroz ono što govore ljudi o vama. Uvek sam zadovoljna kad dobijem ja termin. Dosta se komuči, imam strpljenja, razumem, svoju ljutnju suzbijem. I sačekam. Imam utisak da se pojavite pa nestanete, da li je taktika, da li je potreba. Ali intervjušem, jel? Zato što mislim da je to važno. Da, hvala vam što ste tu 30 godina. Stvarno hvala. Stvarno hvala. Šta da kažem? Nije taktika ništa. Duboka je potreba da bi se opstalo. Opstanak je u pitanju. Ne može se izdržati i to otvaranje i eventualno davanje na sceni i razmena u horizontali, u realitetu, naročito sa javnost. Jer to je, mora da je otvoreno i zatvoreno. I onda ima kad je čovek relativno otvoren, kad aj neki imunitet ima, kakav, takav, ojađen za ove stvari, jer ovo je sve kontraindikovano sa onim što moraš biti, što stvarno jesi, kad radiš i kad daješ. To su skoro kao dva mozga. Razumete? Znam da razumete. Ne možeš istovremeno biti iz polja i unutra. Aj se, izvolite vi. Hoćete nešto poručiti? Nešto bi večero. Evo ovako imamo paradajšoru krompir čorbu, odjela s kemiću, sako sada kupu s kožuricom, patu sa svinskim ušima, savršeno. Znate li te pašu? Kupu salata, pa 10 salata. Kupu salat. Nešto za piće, Coca-Cola i upi i ladno pivo. Ladno pivo. Kad morate da se pokažete i kada mora gledalište da kaže da mu se to dopada ili ne. Na kraju je otprilike uvek pitanje kakva je bila predstava. Ali nije to prva faza na koju sam mislio. Prva faza je pre nego što dođe publika. Naravno da je publika najvažnija. Znaš šta tu, o tome ćemo postati. Ali kad radimo predstavu, kad smo u mraku, one probne sale u onoj stvarno potpunoj izolaciji, anonimnosti, stvarno smo, tad smo govorili. Ja na to mislim, to je moj život. To, dok ne dođe publika. Onda dođe publika, to je najvažnije. I tad se to dogodi ili ne dogodi, tad je predstava. Kad se spoje publika i scena. I zbog toga radimo. Ali tad sam ja još nekako tamo, ajde kažem, u mraku. A onda je ovo treće, iz kog ja stvarno nestajem. Jer se ne može biti u onom prvom i u ovom. Ne može. Ja bar ne mogu. Ko može, svaka mu čast. A to što kažete, publika kad dođe, to se u ovom vremenu zaboravlja, to je suština. To je suština. Ona sudi. Ma i veća reč od te, ona to oživi. Mi smo zajedno u pozorištu, zaista. Ne samo da kadrira, to što sudi, ja mnogo ne volim suđenje, žaljenje, ogovaranje, to su za mene sve prekršene, te tri reči. Ali publika to dovrši, to zaživi ili ne zaživi. I to u suštini onda ili jeste živi teatar ili. E sad što u ovo vremenu i našoj nekoj palaničkoj pomodnosti se to kao, mislim, nedovoljno ceni, ali na neke druge stvari, u određenim samo instancama, to je smešno.
To je sušta. Vi verujete u čuda? Tim pre, oprostite, tim pre što... Naravno da verujem. Tim pre što naša publika koja dolazi u pozorište, to nije publika realita. Pozorište dolazi kad deca. Pozorište dolaze. Tako da... Da li verujem u čuda, naravno? Sasvim sigurno. A se vama dogodilo čudo? Puno puta. Pa pozorište je čudo. Već pozorište, kada je pozorište? Pravo. Ono jeste čudo. Pa ima još čudo. Svojim dopuštenjem... Staj! Šta si to? Moram da uzmem jedan klistirić. Treba mi da se očistim. Ti se šanš! Zar ne možeš ni jednog trenutka bez klistira ili nekog leka? Dobro. Gospodine Fleran, možemo da odložimo ovo za sutra ujutru? Molim? Za večeras možda. Šta? Evo za sat vremena, samo bratu da se... Ko ste vi, gospodine? Kako vam pada na pamet da se protivite naredbama medicine? Oj, brat. Prvo čudo. Bio sam dete i prolazio sam, vraćao sam se iz škole i čučno vidim neki prozor, pa suteren podrum, bile su rešetke, ja sam se ovako putio za te rešetke. Bila je predstava dečija, znači mala jedna divna scena, naša tada pionirskog pozorišta i ja sam stvarno ostao na tom pozoru. Ne znam više nikad. To je bilo čudo. Ja sam još uvek na tim rešetkama. I samo što sam s druge strane, pa mi nema izlaska, ali neka ne. Drugo čudo, Petar Tomas kao pomet u tom domaraju, bio sam nešto stariji. Kad je on izleteo i rekao plemeniti, dobrostivi, skupe, pluče, slavni i mudri. Stvarno me nešto udarilo. To jeste čudo, to jeste realnost neka druga. Ko zna kako vreme prolazi, ovaj sat nije baš tačan. Naći će se još neki sat. Tamo prođe dva sata ili puno više, sve to relativno. Stvarno, sve su to čudo, i ljubav je čudo. Da ne pričamo sad šta je sve čudo u životu. Ljubav? Smo imali puno vremena za ljubav ili... To nije ljubav nešto za što imaš ili nemaš vremena. To sve ne bi bilo vredno po ljubav. Kako kaže u Banovi Strahinji, ljubav se ili mora ili ne može. Nije to u kategoriji imaš, nemaš. Ali nećemo pričati o privatnom životu sada. O privatnom životu? Kažem. O privatnom? Ja samo imam naša verzija u ovom vremenu, a to već traje, stvarno tu prodaju sebe i tim, primača, spavača, žena, djeca, sve. Ja to ne bi preživio. Stvarno mislim da živimo na vreme realitija gde su dela nevažna, nego, pa ne ni ličnost, nego privatnost. A ja kako dolazim iz sveta iz kog dolazim i vaspitanja iz kog dolazim, to je meni, što to više tamo, ja sam više, u pravu ste vi, nestajem, u pravu ste ono što sam. Nestajem, ko rekao, ne mogu da opstanem ja na tom. Korzovu, ja znam da se to ne vidi, ali ja, muka je to, ali hoćemo sve za pozorište. Ko će živ da dočeka 40? Brojim svaki dan na prst, a noću sanjam neke cifre, svet. Za tih 5-0 ćeš prijatelja da ti me Agatona da izviniš. Pa ljudi moji, on u grobu možda čeka i 40 godina. Ali ja, brate, ne mogu. Ne mogu, evo ja recimo, ja ne mogu, ja se da hoću, ja ne mogu da čekam. Evo ga bit će da pričekam. Pa ne mogu. A dokle, dok se ne otvori testament, celokupna moja imovina ima će se predati na starenje u zadnju domu. Dobro, advokat sve lepo. Napisao sam pečati ovu kuću, trebalo čuvanje, tebi.
Kad god ste u izolaciji i nema vas, da. Ja znam. Iskustvo mi kazuje da dolazi nešto veliko. Stvarno. Pa hvala vama što to, ja ne mogu reći da je veliko, hvala vam što to kažete, ali čovjek se konektuje sa sobom tada. I znate šta je tada divno? Tada ja počnem moj mali civilni život. Privat. To čega sam ja želio. Stvarno sam toga želio. I u tom mom, baš i to mali život, to su mali mizanseni. Tada se i konektuje čovjek sa sobom. I tada pa se sretne sa tim što zovemo svoja duša. Pa se tada i aterira od stvarno svega čega imamo u teatru. Pa se aterira i od svega toga, i onda u tom miru, kad se uvati ta frekvencija, onda i krenu, mogu to nazvati ideje, ali krenu i te potrebe, ti sadržaji, i to mora prvo da bude duboko, intimno, duboko, kako to da kažem, duboko samo moje. Da se sve to zacijeli i da onda ja, jer treba izaći i doći, kao što ste rekli, treba. Ali to nešto ako se... Znate šta? Mene je uspeh strefio jako mladog. Vi to znate. I on nikada se pođe. Ja sad zatresam kad pomislim šta je meni moglo da se desi. Baš zatresam. Šta sam sve izbegao. Još dolazim danas, znam da ćemo da pričamo. I mislim, prvo sam bio wunderkind. Ja sam i tada znao da postoje ostareli wunderkind i da je to opasno. Nisam se toga plašio, priznajem. Ali kad je došao ovaj uspeh koji sam pomenuo, pa ja sam znao koliko je to opasno. Ja ništa nisam znao tada. Ali sam se držao za nešto nekako i tad sam otkrio to. Beži, ateriraj, zatvori se u zemljenje, jer zamke koje nudi ova profesija nisu male. Zamke koje nudi uspeh. Ne žalim se ja, ja sam zahvalan na tom uspehu. Ja sam ga želeo, naravno. Ali prosto to što pominjete te, ajde kažemo, izolacije. Bez toga ne bi ustao. Pa ja se u svakom danu moram da izolujem i da... Ono po mediteranski. Zna se i kad je to ono mediteranski. Nema me. Ne možeš biti ekstrovertan 24 sata, je li tako? A još ako si stvarno tamo otvoren na toj sceni. Iskreno. A ja stvarno jesam. Moraš onda malo da se... Samo to ljudi ne vidi. Pa ja vidim. Pa zato ja s vama razgovaram. Treba što pre da pobegneš. Od čega? Od svega, prvo od te žile! Ne mogu ni od Rođenora traga da pobjegnem, a gdje da bježim? Koliko mislite da vas ljudi uopšte razume? Pravo pitanje. Jel da odgovorim ono odmah, prvo što mi je palo na pamet. Ono gde je meni važno da me razumiju, to je pozorište. Jer bolji deo meni, to je to što ja režim. To Bogu hvala razumiju. I hvala im na tom razumevanju. A drugo uopšte nije važno. Ja o drugom... Mi nema potrebe da me ljudi razumiju. To nije kategorija o kojoj razmišljam. Možda je bahato da kažem, to meni ne zanima. Ima mene ko da razume, onaj ko je meni važan. Nema sustva. Tu imam razumevanje. Šta imaju da me razumiju? Ja za njih ne treba ni da postojim. Postoje moje predstave. Tako? Ne volim ni tu reći moje predstave. To nisu moje predstave, to su stvarno naše predstave. Reditelj, ništa. Ali ništa ne može se. I niko pozove što. Ništa ne može se. Niko. I to je stvarno naše. Jedna od lepota koje ima teatr, to je
to zajedništvo. I svijest o tom zajedništvu je nužnost te slogi. A stvarno nužnost je mene natero da bi opstao, da bi to što mi je cilj ostvario. Na hiljadu promjena, na hiljadu, ne pričamo o egu, na hiljadu puta, ono, izdržat ću sve, jer sloga, nemaš ništa da radiš bez nje u tim profesijama. Tako da pozorište i od nas koji radimo, da ne kažem ženu, traju bolje ljudi, bar malo. Ima jedan moment koji je kod vas izuzetno, izuzetno dominantan. Vi iznedrite glumca, iznedrite osobu koja ima talenat, koji ga vi nekako toliko ispolirate, da odjedan puta osoba koju znamo, pred nama krene da se razvija kao cvet. Vi imate mogućnost da u glumcu vidite i ono što i on ne zna šta ima. Pa to mi je posao. Pa čekajte, i drugima je to posao, ne, ne. Ali ne vide. Vide se. Čekajte, to je pitanje uživljavanja u nečiju psihu. Jasno, pa. Dobro, to je sam deo tajne. Imate istrpljenje. Njega mislim da nemam. Mislim da imate. Dobro. Kako sad, neću da budem ni neskroman, ni bahata, neću da budem ni lažno skroman. Kako sad to? Evo kako. To je zajednička, opet je stvar zajedništva i odnosa glumca i mene. Hvala njima za veru. Hvala im. Hvala im. Hvala njima što me puste blizu sebe. Ništa. Sve bi mi to džaba bilo. Evo kakav ja sad dobijam od vas komplimente. Oni mene puste i oni mene. Ništa veće nema nego kad ti neko veruje. I ništa nema za mene tako ponižavajuće i u redu kad ti neko ne veruje. To povjerenje koje oni imaju u mene, od uvek, kad sam bio mlad redovan, zar to nije čudo? Da je jedna Giganti della Montagna, Olivera Marković. Tu, 22 godine sam imao. Ne mi ni vero. Malo ja živim da tu zahvalnosti živim. Kasno, jer znaš ti šta je to sumnjivo lice? Ne znam. Sumnjivo lice je, gospodo, pod jedan, to je lice bez ličnog opisa. Pod dva, to je lice koje je jako teško pronaći, a državni interesi zahtevaju da ga pronađe. E sad ja vas pitam, kako da postupimo u ovoj situaciji? Pa vi imate tremu. Kada? Pa kad je nešto što neko hoće da pita, što vi niste imali u planu, uopšte nemam da ispričate. Nemam tremu, nego imam. Ne volite da vam niko ide blizu. Ne volim tremu, trema je blaga. Nemam tremu, imam neugodu, imam... Jako je teško, iskreno govorim. A bez iskrenosti ništa ovo ne vredi. A ne ući u zamke koje nudi ova profesija i zaista ne ispasti budala. To je zaista teško. Sad odgovaram na pitanje zašto ne volim ove stvari. Šta će meni? Toliko ispita polažem dnevno, kao i svi mi. Toliko sam, toliko sam zamki upao. I u toliko zamki nisam upao. Šta će mi da još sebi pravim probleme? Jer ne možeš neke stvari kada javno kažeš. Ne možeš ih reći kao privatno. Ne možeš. Ne čitaju se. A kako ostati iskren? Zato šta će mi to? Zato, od toga imam nelagodu.
što ja nekad čujem sebe na probi i pomislim, e, ovo neko da čuje. Ovo je za zatvor što ja govorim. Jer na probi, u pozorištu, zato tamo nema nikog da gleda. I tamo nema ni oca, ni majke, ni brata, ni sve, tamo je neka druga gravitacija. To je neka radio, to nema. To je taj govor koji nije građanski. I kad si dugo u poslu, kad dugo to je, ti sve pričaš, samo ne pričaš građanski. Zato ja mrzim i te anegdote. I zato pravo da vam kažem i pasim s kim radim. Jer sve to citirano van probe, pa to je strašno. To je stvarno strašno. Ja kad čujem, kad mi kažu šta ponekad kažem, ja se stvarno postidim. Oni mi to kažu s ljubavlju. Da. Ja se poslije kažem, pa kako bre, sve to da izgleda. A ti, baba, kad već toliko visiš na mrežama, mogla bi da naučiš dve proste operacije. Kucanje slova i klik na enter. Vidi ti ovo govno. Od svih ljudi koje poznajem, moja baba Bogdanka najviše psuje. Baš ono, najviše. Čmaru, jedan. Nadeš da tvoj prozor čuješ šta mi ću. Evo. Jedna je stvar što vi zamislite, a druga je stvar da li to neko može da izvede. I dok vi ne izvučete iz osobe ono što vi hoćete, vi morate da upotrebite sva sredstva da bi osoba se ogolila. Naravno, ali ste vi u prethodnom pitanju, i to bi stvarno značajno bilo da ostane, jer je to stvarno deo tajne, a vi ste tu reči. Rekli ste nešto o poistovećivanje. Tu ste, ne znam koja je bila reč, ali ja to zovem empatija. Empatijom se ulazi u drugo biće. Tu je tajna. I u lik. Ali ako nema empatije? E pa, onda si neko drugi. Onda. Ja, pričali smo kako me puste blizu. Empatiju. Ne mogu ja, jer šta je recimo sa ovim Šarganom i sa Simovićem? Ja sam njemu rekao, Ljubo, mi smo ti likovi, ja nisam bolji od njih. Imaš ti da budeš u poziciji iznad lika, a da dobiješ njegovu dušu. A kamo li tek u odnosu na glumca ili... I obrnuto. Nema tu tog cirkusa taštine. Upravo je obrnuto. Jesmo mi tako strašni? Koji vi? Uopšte narod, ali je tako strašan? Ne. Ne. Znate da ga vi pokazujete nekada strašnim? Pa znaš šta, ja mislim, svi smo sve. Svi smo sve. Zato je Šargan ovako voljena predstava, jer... Imam, ja mi se prepoznajemo negde, ja? Pa naravno. Ja imam duboko, ne mogu reći razumevanje, ali imam empatiju, imam jedno saosećanje za sve to. Naravno da imam, kao i svaki čovek, i ljutnju, i zgražavanje, i besrstvo, sve. Ali nismo mi ni bolji ni gori. Možemo da budemo skromni, da kažemo, nismo. Jer mi ili mislimo da smo najgori i ono, što sve nije tačno, ili da smo nebeski, što je takođe netačno. Možemo da budemo kao i svi drugi. Što je... To je sve pitanje narcizma. Ovo će uvrediti, ako kažem, ni bolji, ni gori od drugog. Nije ni čudo ako povantar znaš. Neće biti to, to, ne, ne, ne. Nego kad te zadesi nesreća, vidiš više nego pre nje. Ne, ja i kažem da povantra, da nije. To, nego za 20 sekundi očajanja. Čovek vidi bolje i više nego za 20 godina napredovanja i lepog života. Pa povantra! Ma ne, to, ne! Pa, Greota je na sede tamo po kiši, trebalo bi ih pozvati unutra. Jeste. Stavro, ovo je lud, izvodi odavde kako znaš je uveš. E, ali tu onda ego gubi, tu narcizam gubi. Kao, znaš, budimo... Naravno, specifičnost ima svako, ali... Uopšte, to toliko obavljanje kakvi smo, mi smo ovakvi, mi smo onakvi. Ja nešto nemam mnogo volju za tim. Ja volim neke druge teme. Ja bih volao da se uvede malo...
introspekcije, malo samokritičnosti, da svako od sebe krene, pa da vidimo. Ne mogu biti bolje. S te strane se mi meni ne sviđamo. Zato bolje da ne pričamo. Milo, daj mi duplu komolicu. Gospodja izgleda fino. Dame, gospoda, da je samo poci za primer. Dame, mogao da mislim, mogu da nosite noge na pošišivanje. Vrkati mladeži fizine, ovi okonske. Triple fuksetive, samo na fini način. Šta je? Uvatila si da je oženje? A šta je? Da ti ne bi, da ti ja polažem račune? Moram da pitam kad nisi došla na vreme. Oni tamo zgradili što čekali, čekali, na kraju opsovali i otiši. Red je da kaže što si zakasnila. Ne ulazi mi se u ovu mišiju rupu. Pa no, nemoj da me nazivaš mišiju rupu. Nego šta je, nego je mišija rupa. Smiljo, daj mi nešto. Šta ćeš? Duplač. Nemamo svi snage da se izborimo, naravno. Ja prvi, sa hiljadu stvari. Ali pozicija žrtve je pozicija koja se neguje na ovom prostoru. Ja nemam snage da se izborim s nekim stvarima. Nema. I neću nikad imati. I pošteno, ali ne smem da sedim na poziciji žrtve. I da je za to odgovora neko drugi. O tome ja pričam. Nemam snage da se izborim. Nema. Evo, slabost do slabosti. Moj život je pun slabosti, ali mi nisu drugi krivi. Vetrino duni! Zdrobi me i smrvi! Mrećemo s mačem bar u moru krvi! Kugaj, kugaj, krena, krena, crna kugaj! Koliko god ja preterivao u tome svemu, u svemu sam preterivao. U svemu, jer sam preterivao. Ali je mene taj moj radar crnogorski i moje vaspitanje od Markovića i od moje baba Lebe i moja strogost prema sebi. Sigurno i u tome spasio. Mene je to spasio. Od mene i od svega što je. Mene je to spasio. Da li ste se spasli od sebe? Dug je put. Pričamo za naunazad. Nikad dovoljno, čekaj. Zamke, prvo zamke profesije, to sam već rekao. Ali je vaspitanje koje su mi dali moji roditelji i moja baba Lepe, mene spasio. Mi su mi eksere, bre, ukucali u glavu za neke stvari. Bolelo je, ali jesu. I znate kom još kucu eksere? Stvar. Profesorka režije, Borina Prodanović i profesor Svetozar Pajić. To su bili ekseri. To je bolelo, ali to me spasilo. Zanat, red, strogost, vojna disciplina. Hvala im. Ja ulazim polako u vašu dušu, kao u svoju kuću. Pozorište to je jedna velika, lepa, svečana dvorana, puna publike. Na kraju nje pozornica i usred nje glumci.